Skoči! Čekaj, nemoj skačiš jebo. Skoči! Morate paziti, sad mi se zaključilo za žicu uže. Gdje si, Joe? Ljubite prijatelji. Okej, noga je krenula do cupka. Ajde, možeš ti, možeš ti. Ajde. Koliko je odavde lakše gledati? Da si me gurno, jebaću se, doći ću u Norsku, jebaću. Pazi šta se ljudi gleda bre, ajde čovječ. Ajde. 3. Ajde, hop, like a bunny, hop. Aaaa, tačno ti došao uno! Oteko se, brate, a nije on, nego svi mi, bato. Koliko je čisto? Pogledaj dole, ne? Nemoj da gledam. Minut možda. Kako je lako pričati. Kako je lako vidjeti na TV-u, a? Čizmo? Čizmo? Ali ti cimnuo? Jeste malo nešto. Ma jebe mi se za kameru. Sad ću. Moj prvi krupčak. Sve kažu, bilo je davno. Gde si, Nemanja? Kako je bilo? A? Ćeš opet? Nema doći sad na glavu. On traje, pazi, stavlja ranac, on sad dok to sve isproverava kako mu ide uže, do ranca, vamo, namo. Pa onda tek kreće skupljanje muda. Javno leta. Miš, reci nam kako se osjećaš. Do jaja i meni je do jaja. Čekaj! Ajde bre! Bre! Ga puca, ej! Radi ovo malo, Da čisto malo odbij da vidimo što se dešava. Znači, nemoj uhvatiti iznad da ti ne bi pojao prste. Ja sam uhvatio ovaj tvor čisto nešto da drži. Kako je dobro, da? Ovo morate da probate. Geronimo! Geronimo! Ajmo! Sad! Geronimo! Jebeš mi sve ako on nije najbolje skočio, brate. Jebem! Pa samo. Ej, Matiću! Znaš što ti fali? Muda. Dobre, ajde šiba.
Ah!